Mama priča kineski. Tata priča srpski. Da vidimo šta će Vule bolje da razume. 你的眼睛在哪里？那妈妈的嘴巴在哪里 ？Bravo！ 那你的小脚丫在哪里？那乌雷怎么打电话？乌雷怎么打电话？这样子。那乌雷的头发在哪里？Bravo! Kako duva Vule? Bravo! A reci mi, gde su ti uši? Gde su uši? Ne, to ventilator duva. Gde su uši? Da vidim. Uši. Bravo! Gde je pametna glava? Da vidim. Bravo! A nos? Gde je nos? Gde je nos Vuletov? Gde je nos? Nos. To su oči. Kako smo rekli, gde je nos? To su usta. To su usta, gde je nos? Kako se ljutiš? Kako se ljutiš? Bravo.